episod do Pava Games. Danas igrao sam igru. Ovo je drugi podrum. Znači, Colti. Medij. Ok, ovo je podrum. Što je ova kozi? Šta je ovo? Vratova. Drago, rađim isti da mi zadatak. Ljudi, znači, izlazi... pa exit, a tu piše da exit tamo. Video kako igram podrum 2 sam. Ovo je gume sođe. Evo malo je... A slično. A taj pod mi nešto nije slično. Tu treba knjiga da nađe. Pa sam isto. Malo sam, malo je drugačiji ljudi. Kao što vidite. Pa stvarno jesu ovaj zid uopšte. Drugačije je mnogo zapravo. Imamo i dolje put. Ja upišas. Ćeš se pa... A boga mi... Ja se neću upišas. A boga mi nisam ja kidera od 5 godina. Pa kidera od 5 godina ne bi nisam. Kada to nisam vidio? Glava neka. Buđa plešće. E vidi imam neke sitne rupice. Ne mogu ni vidjet kroz to. Tako da ništa. Te nešto... Uj! Kako? Kako je muka? A neće, uf, tad sam pomislio da je game over. Al nije ljudi. Ne znam da će, uf, ovo je sve porazbijano. To isti je ormar. Ja znam da mogu da, znam da mogu da razbiju, znam da mogu da razbiju vrata. Jaj, sve je zaključano ovdje. Opet u nas neće hoda, neće. What the? Halo? Slika. Evo ga i ključ. Ko konj izgleda. Konj. Ko zijeva. Dobro. Mnogo je drugačiji podrum. Prije bi onak si. Nema dva podruma. Ema još jedan. Sigurno nema ništa odmah. Oooo, ključ. Oooo, ključ. Jeste vidjeli onu glavu? Glavuđu. Inače... Opet ono ću ubijeti. Evo, isključ. Ne znam gdje trči. Pa ni ja, ti misliš da ja znam što? Ja samo čujem. Pa ja čujem da... Evo tri, evo tri knjuke. Ja rekao knjuke. Pa, tri knjige za sad, ljudi. Podrav knjuru. Inače par, inače će ovaj video izaći jutra. Da, ali vi ćete gledati. Da, žanji. Ukoli da li je šutim. Joba, vas ostavite like i sub. Ne sub. Ostavite like na ovom videu i subscribeujte se na moj kanal. Nemate pojma koliko... Nemate pojma koliko mi to znači. Zašto? Da! A kako ti znači to? 5 njih. Ja ne znam više gdje idem. Ti ideš? Bliže. Vrtiš se malo. Evo ga, evo ga. Pod. Evo ga, ovdje u gori. Meni mnogo znači kad mi se neko subscribe-uje. Da. Kako mi... Kako mi... Ineli... Inželite, evo kao... Opet sam iskoristio. Evo, barem ti! Kuto! Jel'i moga da stavim tu? What the fuck? Nemo da tu jes! Ne. Ne viđu, ne bi srpsko psovat. Ovo, ja ništa ne vidim, ovo. Ja sam tu. Znaš još koliko je? Ovo su 5 njih rica. Knjižica. Ovo ne, sladarina tamo. E, pa ovo je. I nema ništa. To je prije bilo smiješno. Kako je zlupila vratima. A ja bi... Alo, šut! A zube će slomiti. Ja bi pokudila ovim knjigama. Gdje ovaj čovjek stavlja te knjige? Džep. Gačice. Kako on uopšte ima gačice. Možda ih nosi u zube. Dobro, dobro mi je. Ajde, vidimo što ima kod exita. A, nije ušto, samo vrata za exit. Samo vrata za...
A vidite kako piše krvavim slovima. A ne piše krvavim. Uf, ja palio bi slender i treba da se okreneš i šut u glavu. I onda, o, zub, nema zub. Ja sam šutila pota. A dobro, ne psuj u video mome. Psuj tvojim videima. Ne psuj, ne. Pa fali samo još jednu knjigu. Do. Sad ću ja naći. Da, on će naći ka. Op. Da, barem knjiga da ima. Nema tu, ni više nema. Niš nema, je moguće. Daj, Bože. Ja se tu prije izgubio. Eto, ja, to je glava čovjeka bio visio čovjek. Ja, to je neko zavrat visio. Brat. Ja bi se prije pentrala tu, ne? I laguna. Ja ovo nisam ni vidio. Eto, čisto. Ute. Nisam se izgubio. Daj. Našao ja se imamo da sam knjiga. Daj, mali, gdje da zatvori na vrata, da ih otključamo i da ih otvorimo i da nađemo knjigu. Daj, iskoristiš jedan ključ žabe. Da bi našao ključ. Iskoristiš ključ. Evo, nisam bio. To je to, ljudi. Pjer, prelazimo. Lada, don't run to the exit door. Bjež, bjež. Sam mislila da umreš. A, uf, kako bi to bilo užasno. E, ba se pokidao. Uf, pa dobro, nije mi trebalo puno, 6 minuta snimam. Ba, 2 godine snimaš, pa. Ja, ovo nisam vidio, ljudi. Pa što se mi gleda, pa... Oto! Babi. A inače sam me vidio babi. Gore, bilo je tu gore. Pa da, ja sam vidio, ti misliš da ne vidim. Uf, ako že... Obavezno stavite like ako želite part 3. Au. Part 3, and slendy, mendy. Šklepača, šklepava. Kad će izat, pa to vam ne mogu takično reći. Pa možda za 3 dana. Da, za 3-4 dana, tako, vidjet ćemo. Vidjet ćemo kad će ono vidjeti. Ja ne znam gdje je exit, glupovi. Mutavi. Da to je. Tu ti je neđe prelazit. Meni je lagano u part 1 da pređem, da nađem exit. Prelako je. Nekako, iako je sve isto, mislim nije baš sve isto, ali... Lagano. Eko. What the fuck? Exit mi treba da bi pobjegla od slenderine. Exit. Eno ga exit. To je to, ljudi. Ajde vidimo baš kraj kakav je. Je li isti ili... Ili kakav je. Ali se ne... Nukav. A da, isti. Nukav. Samo što je vid magiče. A samo nije zatvorena prostorija, vidiš? Da. Ona je propao kroz zidu. Da sam se nisam ovira. Nadam se da se uživali. Koliko se dobio kojina oni gluposti? 5000. 5000. Može puta da pređem. Ne moraš da dobiješ lažno. Možemo. Da se nisam ovira. Nadam se da se uživali. Part 3 će izaći za 3-4 dana. Dobro, izaći će svakako, ne moraš mi da govoriš kada će se. Možeš, a ne moraš, ali svakako će izaći. E vidi, to je treći podrum, baš nekako drugačije izgleda od ova dva. Njega ćemo iz... Njega ćemo izdražit. Logično. Ja, čao ljudi, to je tako što ti čovjek bio. Ćao.